bude verovatno baš lepo. O, ova flaša je kao prava. Pitam se kakav će biti ukus. To je mnogo ukusno. Idemo dalje. O, čokoladni žele. Neverovatno. Sad ću probati. Nije loše, ali moglo je biti bolje. A sad ću probati posljednji žele. O, koliko voća unutra. Izgleda jako privlačno. Sviđa mi se. Svaka čast. To je najbolji žele. Čestitam. Tako je. Jeste shvatili ko je ovdje najbolji kuvar? A sada solo na gitari. Slušajte i uživajte. To je pobednička pesma. Da, super. Da, tako je.